في دوري. مرة للشامبيونة. لاكا كاتيجوريا ريهو رانتي سيكويش ريهو إذي يركوكيش Ali se oni gledaju, odmjeraju. Publiku, pozdrav Macu Matara koji nam je obezbijedio prozor u Majdanu publiku. Macu, Macu. Alo, sjedaj dole, alo, snimamo. A, četiri na jedno mjesto. Da, da, samo ga lako. Molim kada smokni. Edhi response, Edhire. Edhi response malo. Alo, ej. Zaslužena borba, to znaje veći. Jelona, jelona, ovo je vodi djela predika. Neću para od tebe. Ne mogu da se pozdravim. Aj dame koje služe i koje prodaju, pa da vratite za moji leđa, pogledajte, neće da se pokajati. Ali gledamo dobro borbu, gledamo dobro borbu, Božo je dobar epozor. Božo je epozor, borbu publika, dobra je borba, ko će biti bolji? Neće, rog, ide rog, kako rog. Mujo Hrvačić, ide tako Mujo, 37. Brizan, brani titul, koji je domar, je li tako Mujo? Mujo će predati Pehar. Idemo.
Pauza. Kaže. Aco Matan, evo, Ante Josipović, dođe Ante Josipoviću. Igor Ante Josipović, odavljaju, kutavljaju.